Čovek mi je upravo dobacio i pokazao mi ovako da baš nisam normalan. Eti ljudi moje, trepavice, već su se zaledile. Mislim da neću ovo doživeti nigde drugde. Posle obilaska dva ekstrema, najtoplijeg grada na svetu i najhladnijeg, dobio sam dosta vaših pitanja koja temperatura mi je teže pala, da li ona u plusu ili ona u minusu. Koje su razlike između ove dve destinacije, a gde su tačke spajanja? Realno, zašto bi neko uopšte živeo na tako ekstremnim temperaturama? Probaću da otkrijem zašto je to tako. Pa krenimo redom. Jakutija i Kuvajt leže na ogromnim rezervama prirodnog gasa i nafte. Jakutija je veoma bogata republika ili ruska oblast, kako hoćete. Ovde se u okolini Jakutska nalaze velika nalazišta zlata, srebra. 20% svetskih rezervi dijamanata se nalazi u ovom delu sveta. Kuvajt je jedan od najvećih proizvođača nafte, a u isto vreme najviše i pati od klimatskih promjena. Ljudi da bi preživjeli letnje dane moraju da koriste klimu, a samim tim moraju da utroše više energije da bi se rashladili. Postotak energije iz obnovljivih izvora je ravan nuli. Neki bi rekli zima je mnogo lakša jer samo dodaješ slojeve, dok letiš šta da radiš, ne možeš da skineš kožu. Krenemo od rukavica, pogledajte koliko su debele sa spojenim prstima, tako bolje održavaju temperaturu. Pogledajte cipelice, ne znam koji je materijal, ali ovo izgleda da čuva dobro nogu. Kubarica, debele salomon lone, baš ono duplo punjenje. I jakna, fazon, Kanada guz. Stave peškir na glavu da bi se zaštitili bolje od sunca. Kačket. Bele boje inače reflektuju sunčeve zrake, odbijaju. Mnogi ljudi misle da je najbolja odeća za ove vrele dane shorts, majica. Ne bi se složio. Ovde lokalno stanovništvo, ne samo iz tradicionalnih i religijskih razloga, nosi dugačku robu. Ona je laka, štiti od sunca. Retko gde sam doživeo da vas oči peku. 51,4. Posle možda nekih 20 minuta počinje da gori, kao da vas peče sunce. Specifičan osjećaj. Temperature u Jakutsku idu zimi od minus 30 do čak vrtoglavih minus 55 stepeni. Što je veoma hladno i za lokalno stanovništvo. Do minus 40, 42, 3 njima je okej. Preko minus 45 i njima postaje hladno. Deca ne idu u školu ako je temperatura niža od minus 45 stepeni. Radi, pokriven je ovom zaštitnom preslakom. Kakve su zime ovde? A ljudi, ako vam je auto parkiran napolju, a nemate ovu prostirku, i nije upaljen, posle 15 minuta više ga ne možete koristiti jer će se sve u njemu zamrznuti. Imaju aplikaciju od kuće, pale auto, gase auto, pale auto da ga održavaju. Naravno, koji svuda postoje garaže koje se greju, ali ovo je neka varijanta kada ostavljate auto napolju. Pokriven, ušuškan. Parking mesta u Kuvajtu imaju nastrešnicu. Da nema toga, temperatura u automobilu bi bila ko zna koliko. Preko 70 stepeni. Ono što je zajedničko za ove dve destinacije, da Toyota dominira tržištima, bez obzira da li je to najledeniji deo naše planete ili najtopliji. Da li je to offroad po vreloj Sahari ili vožnja po zaleđenom makadamu Sibira. Prosto Toyota vas nikada neće ostaviti na cedilu. U Kuvajtu vetar ne pomaže, već vam odmaže. Podiže vam temperaturu tela. Ovaj vetar je kao jedan vreli fen. Krenuo je lagano i vetar da pirka, što otežava ovu situaciju vlogovanja. Baterije na mobilnim telefonima, kamerama traju veoma kratko. Ne mogu da vam objasnim koliko mi je vrela kamera. Pa nije ni čudo što koči i baguje. Došao sam u restoran, naravno, lokalna varijanta, nije loša, nije loša. Dobio sam poklon od gospođe koja drži ovaj restorančić, videla je da sam stranac, a inače ljudi su toliko divni kad sam pitao gde je pijaca,
momci bukvalno sa drugog stola su rekli da će da me povezu, da mi pokažu. Nisam baš na ovom dalekom istoku Rusije očekivao ovakvu toplu dobrodošlicu. Se nalazim na ovom čuvenijem marketu u Jakutsku. Ovdje ljudi po 7-8 sati borave na otvorenom, na hladnoći i prodaju svoje proizvode. Od ribe, konjetine, zečeva, divljači i svega. Znači nije bitno da li je minus 30, minus 50, oni će stajati ovdje ceo dan jer je to njihov posao. Svaka čast. Eto, ne halodno za vas? Hladno, konečno. Da, u vas, eto. Da, da, pogledajte kakvu bundu ima žena. Hvati joj nazad, hvati. Sjećas je ta njeta holodna. Nije sad tu hladno. Da. Kada minus 50 bila. Uslovi za gajanje bilo kakvog voća i povrća su veoma teški i sezona je veoma kratka. Obično je to samo ovo bobičasto voće. Ovakvi klimatski uslovi dosta utiču na ishranu u Jakuti. Osjeća se limitiranost voća i povrća. Gastronomija je bazirana na mesu. Ishrana mora da bude kalorična da bi vam davala energiju za ovako surovo zimsko vreme. Slična je situacija u Kuvajtu gdje se dosta jede mesa, ribe, s tim što se ovdje dosta ispijaju čaj i kafa, što dovodi do smanjivanja telesne temperature u ovako brutalnim uslovima. Česte pauze, dosta vode koju mi sad moramo da kupimo. Došlo je vreme za hidrataciju. U Kuvajtu tržni centri su više od čopinga. Ovo je mjesto gdje provodite vaše vreme, završavate vaše stvari, jer napolju je suviše toplo. 52,2. Vlada Kuvajta je donela zakon da svi ljudi koji rade napolju, da od 11 ujutru do 4 popodne ne smeju da rade i da nema pravo niko da ih tera na to. Pitao sam ove ljude iz hotela kako uopšte podnose ove letnje dane. Rekli su mi vrlo lako. Sa radnog mesta odmah ulaze u klimatizovani auto, posle u kuću da ih već čeka ohlađena soba i to je to. Vrlo malo šetaju po ovom brutalnom vremenu. Kažu nemaju razlog, nema potrebe i ne žele da se kockaju sa zdravljem. Optimalno je da možete da u kontinuitetu ostanete 15 minuta do pola sata, ali to je ono, maks, maksimum. Ceo Jakutsk nalazi na permafrostu, znači ne postoji normalna zemlja, već zaleđena zemlja. I u letnim periodima, kad to počinje da se otapa, to više nije stabilno tle, počinje da mi se koči vilice. I onda se postavljaju ovi stubovi kao potpora, jer je tle nestabilno i pomera se. Klasična sovjetska gradnja, modernog tipa. Ali vidimo pogled sa 12. sprata. Pa kao koliko je toplo. Ali sada je realno i onaj najgori deo dana. Posle 2 popodne greje od gore, a izbija vrelina iz ovog betona, asfalta. Idemo lagano nazad i počinje polako da se sve zamrzava. Pada noć, postaje sve hladnije i hladnije. Evo čekam autobus da se vratim u centar. Ekstremitet i prsti prvi stradaju, to je ledara. Totalno. Čudo je ovaj Sibir. Kao da ste u nekom apokaliptičnom mjestu. Debeo sloj snijega, leda, nestvarno mjesto. Ali drago mi je što sam ga doživeo. Kakav kontrast. Jedan od najsurovijih predela na svijetu za život. Bukvalno je pitanje opstanka. Dok ćete ovdje naći jedne od najboljih ljudi na svetu, toliko prirodne, toliko dobre, iako možda ne znaju dobar engleski, oni će sve da urade da vam pomognu. Jakutija ima veliko srce, moram se vratiti ovdje, kupila me za sva vremena. Zaključak cele priče, čovjek se na sve navikne, tako i na ove brutalne uslove života. Ono što je bitno da su ovi ljudi rođeni ovdje, da je ovo dom njihovih predaka, jednostavno njihov zavičaj. Ako napravim paralelu, veći respekt za Jakute, zato što oni mnogo vremena provode
napolju kad je minus 50. Upoznao sam Marinu, ženu koja prodaje ribu na minus 50, na otvorenom bazaru. Dok ovdje ljudi realno na plus 50 su zatvoreni u svojim kućama, na svojim radnim mestima, ne hodaju, već koriste svoje klimatizovane automobile, tako da Jakuti svaka čast. Doživeo sam temperaturnu razliku od 106 stepeni, od minus 54 do plus 52. Znam, vaše je pitanje šta mi više prije, to jest šta lakše podnosim. Kompleksno je to pitanje, ali ono što mogu da vam kažem da sa godinama hladnoća mi nekako lakše padne. U svim ledenim regionima sveta gde sam bio, od Aljaske pa do Svalbarda, Grenlanda i Sibira, lokalci će vam reći da nije stvar temperature, već garderobe, dok je situacija u Kuvajtu ipak malo drugačija. Klima je jako blaga u zimskom periodu za Jakute, ako je temperatura minus 35 stepeni. Dok u Kuvajtu, ako je temperatura svega plus 20, smatra se da je hladnjikavo. Sve zavisi iz kog ugla gledam. Koliko god da su ove dve destinacije dijametralno različite, zajednički imenitelj su njihovi stanovnici, koji će pokušati u svakom trenutku da vas rashlade ili da vas zagreju njihovom neverovatnom gostoprimljivošću. Ako vam se svidio video, share, like, subscribe. Vama jedan sekund, meni mnogo znači.